kao što sam najavila na samom početku jutra, sa nama je Gordana Todorčević, predstavnik Todorović, ja se izvinjavam, predstavnik Udruženja građana Zaštiti da zaštitimo, Podrži da podržimo. Udruženje je novo osnovano u našem gradu, a zapravo o kakvom je udruženju reč i o borbi koju vode. Evo, čućemo nešto više od same. Gordane, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, mama, hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledaoce. Pa, Udruženje građana je krenulo sa inicijativom da se usvoji zakon roditelj-negovatelj. Koliko smo mi upoznati, taj zakon je bio u 2012. u Skupštini, međutim nije izglasan. Posle toga 2016. 17. godine bio je na Skupštinskom odboru i nije prošao. I sad je na inicijativu građanske inicijative Bora 30 i nešto gradova je krenulo u akciju da se pomogne donošenju zakona roditelj-negovatelj. Da kažemo, evo, da su članovi udruženja zapravo porodice i roditelji koji imaju nekog člana sa posebnim potrebama, da. Jer je tu zaista nezgodno negovati osobu 24 sata. U tom udruženju ima i roditelja, puno roditelja zdrave dece. Znači, nama se u Valjevu trenutno žena je se javila koja ima dvoje zdrave dece, ali je rada da nam pomogne. Znači, nama je cilj da u ovom trenutku mi roditelji ili porodica bolesne dece, znači, znamo probleme, ali je nama cilj da upoznamo roditelje, građane koji imaju zdravu decu sa našim problemom. To je naš sad trenutni cilj. Da. Ono što želite, dešavale su se situacije, evo, da se roditeljima oduzmu deca sa posebnim potrebama i daju starateljima, je li tako? Staratelji primaju za to nadoknadu, imaju i radni staž, da. A oduzeto je zdravom pravom roditelju koji bi gledao to isto dete, ali nema novčanih sredstava. Je li tako? Sad, tu je negde vaša želja da izjednačite tog, da roditelj dobije zapravo zvanje staratelja i da roditelju bude plaćeno za gledanje svog deteta, jer logično je ako 24 sata neguješ osobu da nisi u mogućnosti ni da budeš zaposlen, je li tako? Da, baš to je naš neki cilj. Znači, dete sa posebnim potrebama zahteva veliki trud i rad. Jedan od roditelja ne može da bude zaposlen. 24 sata mora biti s detetom ili igrom slučaja neko ima sreću pa ima baku, deku ili nekoga da im pripomogne, da, kao što moj unuk ima tu sreću u svoj toj nesreći i celoj priči. I onda, kao što ste i sami pomenuli, znači, vrlo često ta jedna plata nije dovoljna. Ta jedna plata nije dovoljna, da, ne može da se živi, dovode se roditelji u poziciju socijalnog slučaja i onda se dete oduzme roditelju i da u hraniteljsku porodicu gde se prima nadoknada, gde imate penzijono, socijalno, mislim. E, sad je naš cilj, zašto ne bi roditelj, jedan od roditelja, nije bitno da li otac, da li majka, dobilo, znači, to, taj status da prima nadoknadu dok je sa detetom i da ima penzijono i socijalno. Jer mi smatramo, zašto oduzeti nekome ako to dete je socijalni slučaj u svojoj porodici? Pa onda dajte toj porodici te pare. Jer ko može veću ljubav da pruži bolesnom detetu nego roditelji, porodica i njegovo okruženje? E, to je naša borba. Znači, da se izjednačimo sa negovateljskim porodicama, da imamo, znači, socijalno, penzijono i nadoknadu. To bi, verujem, ne svaka porodica, već ona koja je dovedena u neke... Da, u neki stadijum, da. ...ugroženosti. Evo, vi ste baka, rekli smo, Mihajla, koji ima cerebralnu paralizu, četvrti razred, odličan đak, je li tako? Da, baš tako, ja sam vrlo kako izgleda vaša borba? I dan jedan, evo, sa njim vi najviše vremena provodite. Jedan dan moj izgleda, prvo,
ono, ja, mi smo prihvatili njega da bi ćerka mogla da gleda zdravu, ima još dvoje dece, jer smo smatrali da je situacija ne, uvek i da bi morali, da rade, a i drugo da ne bi bilo, moralo bi neko dete biti zapušteno, ili zdravo ili bolesno. I onda, pa znate kako izgleda? Tako izgleda i dan svake majke, kao i moj, kao bake. Znači, ustajanje ujutru, onda, ako je druga smena, doručak, on radi puno vežbe kući, mi imamo sve to kave, sve pripremljeno za njega iz Novog Sada što radi vežbe, onda odradi vežbe, mora da završi domaći, onda ručak, spremanje za školu, ajde to malo nekog slobodnog vremena, jer Mihajlo ima ličnog pratioca, ja sam 2 godine bila sa njim u školi. A vi ste uspeli da se izborite? Nismo uspeli da se izborimo, u Valjevu ima ukupno sa 10 dece ličnog pratioca. E sad, meni je malo lufta ti 3-4 sata dok je on u školi, ali nije to luft. Vi dok završite pranje, peglanje, sve ostali posao dolazi on. Znači, faktički, naš rad se svodi na 24 sata. Jer, verujte mi, ta deca su mnogo umiljata deca, mnogo pametna deca. Znači, vi sa njima morate dosta da pričate. Naprimjer, Mihajlo je izuzetno inteligentno dete, da on vama postavlja neka pitanja, razumete, na koja vi mora da odgovorite, znači mora da se usredsredite na njega. Ako vas pita nešto, on vas pita nešto istorije koji još uvek ne uči. Ja mislim da toliko pažnju možda roditelji inače ni zdravoj deci ne posvećuju, pa, znate što bi trebali. Roditelji, pa verovatno. Imate roditelja gde jednostavno radi, verovatno nema vremena, onda deci daju tablete, telefone, kompjutere i jednostavno ne mogu, pazite, jer roditelji zdrave dece se bore danas da bi opstali, da bi mogli da izdržavaju. Jer znate kako, dete hoće rekreativnu, hoće ekskurziju, hoće... Da. Tako isto i bolesno nam Mihajlo, hoće to sve sa svojim drugarima. A koliko je izvodljivo da tako nešto i ostvari? Pa znate šta, izvodljivo je, na primjer, mi idemo sad na rekreativnu, na kopaonik. Morate da idete Moramo sa njim? Moramo, da, s tim što mi plaćamo i za njega i za mene. Sebe. Da, ali nekako se skrpimo, razumete? Mi smo sredili tu pažnju da on ne bi, jer on skudeva u jednom delu. Znači, a sredili smo, ne mora da oskudeva u nečemu što na neki način, na vrlo tešku muku, ali moramo da mu... A koliko vi, evo, što se po zakonu možete da ostvarite neka prava, evo, dobili ste, dakle, ličnog pratioca, ali za to ste se izborili, nije baš išlo glatko, ili tako? Ne. Je li imate neka dodatna primanja ili... Ja nisam zaposlena, radila sam, mislim, u Jablanici, kad je se to sve prslo, ostala bez posla, kasnije je krenulo to s Mihajlom. Deka radi ovako, ono kad dobije vremena, i on po 3-4 sata radi vežbe i sa njim, i tu je ono... Evo, recite nam šta je to, na koji način se udruženje zaštiti, da zaštitimo, pomozi, da pomognemo, uopšte se bori za ostvarenje tih prava roditelj, staratelj, i šta je to što ćete organizovati ovako? Pa znate šta, mi se trenutno borimo, imali smo, ovo je treća faza, prva faza nam je bila lepljenje nalepnica. Znači, to su lepljenje nalepnica na kola, po gradu, znači to je naš zaštitni znak, znači podrži da podržimo, zaštiti, zaštiti. Sljedeći je sad deljenje flajera i okupljanje, znači to nema veze sa politikom, nema veze. Malo samo okrenite, drugačije. To nema veze, znači, ni sa jednom političkom strankom, nema, to je čisto, znači, individualno, znači, porodice bolesne dece i roditelji se okupljaju svakoga petka, znači, mi kasnimo... To dakle startuje u Valjevu od ovog petka, ali tako? Od ovog petka u Valjevu startuje na gradskom trgu kod opštine u 16 časova. Što je zamišljeno? Mirno okupljanje, ili tako? Zamišljeno je, da, mirno okupljanje, deljenje flajera, zato bih zamolila. Znači, što više građana Valjeva, što više roditelja zdrave dece, ako su u mogućnosti, znači, da dođu, da jednostavno se upoznaju
sa našom borbom. Da jednostavno eto, sagledaju šta je sve potrebno detetu sa posebnim potrebama. Vaš krajnji cilj je naravno da se taj zakon usvoji, je li tako, podršku vam daje ko na nivou Srbije? Pa znate šta, podršku na nivou ja mislim da daju većina opozicionih stranaka. Ja ne bi mogla trenutno u Valjevu da vam izdvojim jer mi smo tek krenuli, ali imam nekih saznanja iz drugih gradova, pošto 37 gradova idu ta okupljanja. Prate ih lokalne televizije, normalno kao i vi, što vam veliko hvala, pratite nas. Za Valjevo trenutno vidjet ćemo u petak. Da. Znači, ko će nam dati podršku. I to je to. Eto, još jednom, znači, pozivam građane, roditelje bolesne i zdrave dece, dođite u što većem broju da sagledate naše probleme i da se upoznate. Podržite zakon. Naš zaštitni znak je kišobran. Znači, svak ko pođe, nek ponese kišobran. Evo, s obzirom da pada snijeg, možda će biti i potreban. Ne, to je neki naš zaštitni jednostavno znak. Mi smatramo kišobran kao što vas štiti od kiše, snega, tako mi štitimo našu decu. E, to je logo naše organizacije. I kažem još jednom hvala vam. Gordana, hvala vama, evo što ste došli u jutarnji program. Evo, nadam se da su zapamtili u petak u 16 časova gradski trg. I obavezno kišobrani. Sa kišobranom.